Ja mislim da ću sada biti prvi govornik koji će da da tu karakteristiku budžeta. On naime nije ni razvojni, niti bilo kakav drugi, već gastronomski. Sad vidimo da je gradonačelnik postao još alaviji i da mi ne možemo da imamo ni zgradu Centra za socijalni rad, ni puteve, jer neko, da li gradonačelnik ili neko od članova gradskog veća, enormno jede i pije naše pare. Pa bih vas ja zamolila da u buduće mi od rebalansa do rebalansa i od budžeta do budžeta okačimo ovde jedan kantar i da kako ko od vas, gospodo većnici i gradonačelnik koga trenutno ovde nema, ulazi, da se popne na taj kantar, da ga izmerimo i razmerimo i da vidimo ko je to tačno pojeo i popio. Ja vidim ko nije, ali zanima me ko jeste i ko je taj ko tajno jede naše pare i zbog čega mi u stvari ovaj budžet menjamo. A evo, da bismo to i dokumentovali, dakle, čitava 4,5 miliona mi moramo da damo jer se toliko, gospodo, pojelo u ovom gradu. Pa kao da hranimo ceo Čačak, a to nažalost nije istina, narod je gladan, ali onaj naš gradonačelnik za Boga je rešio da pojede ove godine 16 miliona 340 hiljada para. I ja bih se time ozbiljno pozabavila. I to je sramota, to je toliko besramno, da meni nije jasno zašto se bar niste potrudili bre ovo da sakrijete, da sklonite nekako. I dokle vam je više, šta ćete uraditi iduće godine u budžetu? Hoćete 20 miliona da jedete i pijete? Dakle, dragi građani, mi od razvojnog budžeta došli smo do gastronomsko-alkoholičarskog i takođe treba da znate da od svih lokalnih samouprava ova naša će postati rekorder, zato što nikada niko u Srbiji, ni jedan gradonačelnik nije ovoliko pojeo. Pitajte Kraljevčanina, pogledajte Nišlije, pogledajte Valjevca, tako da izjelice, svaka vam čast.